I dragi prijatelji, evo došao je trenutak da vam predstavimo u današnjem izdanju emisije samo za vas i prvog gosta, a naš prvi gost nekako uvek je ovde kod nas na prvom mestu, jer da nema njega, prosto ova slika odavde ne bi mogla ni da se emituje. To nije skromno zapažanje, jednostavno to je tako u životu, čovek koji nas je sve organizovao, čovek koji se iz dana u dan trudi da top televizija, naravno sa kompletnom ekipom, bude lepša, bolja i jača i verujte mi da je to tako. Mnogo lepih vesti i danas nam je doneo čovek koji ima harizmu, čovek koji ima sjajan vokal, čovek u čijem društvu nikada nije dosadno. Jednostavno, dovoljno je da kažem dve reči, Black Danny, i prosto da imamo ovde publiku, a nemamo je, verujem da bi ovde sada krenuo onaj gromoglasni aplauz. Ali pošto nema publike, on je tu i ja ću da aplaudiram za njega. Danny, ovo sve što sam rekao, to je tačno i hvala ti u ime kompletne ekipe i televizije što si ovde sa nama. Hvala i tebi i dobro večer. I vjeruješ kako ste me sad prezentirali ovdje kao da sam onaj Messi. Pa dobro, što se tiče top televizije svakako i jesi Messi. Znam da tvoji fudbalski kvaliteti, to su mi rekli naši prijatelji Švajcarske, nisu na nivou tvojih pevačkih, ali dobro, ne može čovjek u sve da se razume, je li tako? Ne može se razume u vodu, struju, kanalizaciju, palatalizaciju, gasifikaciju, menstruaciju i otovanje. Ne može, je li tako? Ti se razumeš u organizaciju i... Ali dobro kuvam. Dobro kuvam, to te vadi, bravo. Danny, kada si ti u pitanju, zaista, uvek toga ima. Ti si čovek od akcije, ti si čovek od harizme koji sam naveo i ne znam prosto odakle da krenem i šta da te pitam, jer tvoj dan ne traje 24 sata, nego traje mnogo duže, je li tako? Mnogo, pravo si. Šta ima novo kod tebe, Danny? Ima svašta novo, hvala Bogu, tu smo, živi i zdravi smo. To se i vidi. I sad još malo će Nova godina, koji, ajde kažem ovako, od srca vam želim sve najbolje. Što želim sebi, tako želim i vama. Ali valjda posle one korone, valjda prvo tela poželimo zdravlje, je li tako? Nećemo o tome da pričamo uopšte, to je bilo i prošlo, idemo na nove pobjede i zaista svakom želim, kao što želim sebe i vama, naravno i vama ovdje kod mene i publikom i tako dalje. Ipak da nema vas, ne bi bio ni mene ovdje. I ono što je bitno kada si ti u pitanju da bi malo prosto naše gledalce upoznali sa tvojim karakterom, sa tvojim načinom razmišljanja života, ti to nekako sve radiš uz osmeh i napraviš uvek onu pozitivnu energiju koja je ovde zastupljena, ne samo u studiju, nego i u režiji, tako reći u svim prostorijama Top Sounda i Top televizije. Ja još jednom kažem, hvala vi momcima ovdje, hvala Aleksandru, hvala tebi, opet kažem, da niste vi, opet ne bi bio ja, ali na drugu stranu ima ja Boga. Tako je. On mi da toliko snage, toliko, ponekad zaista kažem, šta mi sve to trebalo. Baba je dala 5 dinara da uđe da vuče kule i sad ja dajem 5.000, ne mogu da izađem iz kole. Ali prosto to je tvoj život, je li tako? Neko se rodi za ovo, neko se... Ali svaki dan idem naprijed, hvala Bogu, i kako se kaže, što se vidimo i uspjeh i snaga, energija. I veoma sam ponosan i hvala i vama, i mojoj familiji, i svi koji mi daju podršku, koji su uz mene. Što drugo da kažem? Jer opet da kažem, da bi malo upoznali tvoj rad i tvoje delo, ti si stalno na relaciji Švajcarska-Beograd, tu je onda i, da kažemo, i Bosna i Makedonija, ma svuda, stvarno, ako možemo da kažemo, svaka čast, to si pokazao i na raznim primjerima do sada i tvojoj porodici koja ima razumevanje. Znam da ponekada i mnogo trpi, ali s druge strane, da nema tog razumevanja ne bi bilo ni uspeha, je li tako? Oni znaju, ja se borim za nešto dobro, za nas. Tako je. Za nas. I to je super kad imaš takvu familiju, takvu porodicu, tako da kad te razumeš što hoćeš i oni su uz tebe. To je nešto najbolje što postoji. Da. I tu je taj uspjeh. Ne možeš sam. I ovdje isto. Ja nemam vas kuću ja. Da bude ne znam kako ali kad si ti tu, onaj, to je uspjeh. Tako je. Naprimjer, eto moji prijatelji ovdje što došli iz Švajcarske isto, to su moji, sad kažem, nemam ni riječi, podrška i sve su za mene tu. To misliš na Mistera Gonisa? Mistera Gonisa, njegov brat, ja sam njemu jučer dao čak ime. I nek sam kaže kako smo njima dali, pošto on voli da svira. Obeća čovjek da će nas naučiti da igramo fudbal. Da, naravno, i tako dalje. Znači, ja imam veliku podršku. I ono što je bitno, kada smo pričali o tvojim ljudskim kvalitetima... Samo da kažem, on se zove Armin Struja. Struja, brzo svira.
brzi prsti i nikako, Bogu hvala, nije imao dodir direktno sa strujom, nego zahvaljujući struji... Ne, on je brz kad svira, zato vi ćete postaviti. Ono što sam napomenuo na samom početku, o tvojim ljudskim kvalitetima, velika stvar što brineš o kolegama. I evo, pred početak emisije, baš si mi rekao, ja to nisam znao, ali ti prosto sve znaš, sve stižeš. Javio si mi da je naš veliki umetnik, Muharem Serbezovski, imao nezgodu. I da, hvala Bogu, sada se oporavlja, ide na bolje i mislim da je ovo prava prilika da ga ti pozdraviš, da ga svi mi pozdravimo i da mu poželimo da što se brže i bolje oporavi. Ono je već oko 12, posle pola noći zove me moj prijatelj, Đorđe Gajić. Da. On radi, znaš, za Ben televiziju, on mislim moj najbolji prijatelj i brat. I kaže, Deni, molim te, vidi, kaže, bio kod nas Muharem, pa je pao je ovdje bini, pa otišao, došao se, ne znam kako mu je. Ja sam baš bio ono kako šokiran. Čekajte ga zovem. On se mi ne javio. Muharem, što ima? Kako si? Dobro sam, dobro. Imam se, kaže, sreću. Sutra dan čujem da je u bolnicu. I vidim na TikTok tamo pjeva neku pjesmu, možda ste i vidjeli. Tako je. I onda se operisao, jučer smo se ponovo čuli, kaže da mu je bolje. I kaže 21. će da dođe ovdje u Dom sindikata, ima sa Rade Šerbedžijom neki koncert, hoće da dođe svakom cijenom. Sam rekao, nemoj, molim te. Nevjerovatno kakva snaga ljudska. Kakva snaga, kakva energija, mislim, ajde gledam malo njega, kako on to se vuče. A koliko godina čovjek ima? Ne samo godine, nego u duši on je mlad. Ima jačine, ima snagu. On voli ovaj narod, on voli pjesmu, voli muziku, znaš, i to njega drži, znači, ne da se. Ne da se i naš Deni. Veliki pozdrav za našeg Muharema. Još jednom da mu poželimo u ime kompletne televizije Top TV i Top Sounda, najbolji izdavačke kuće na ovim našim prostorima, brz oporavak i da se uskoro vidimo ovde ovako nasmijeni kao što i mi jesmo ovde i da prenesemo tu pozitivnu energiju koju čovjek ima svim našim gledalcima. Naravno. Brz oporavak, dobri naš Muhareme. A pošto znam koliko on voli pesmu, koliko ti voliš pesmu, koliko naši gledalci vole pesmu, ajmo sada da čujemo jednu pesmu od Black Daniel, može? Ima ih mnogo. Šta bi ti nama sada ovako stavio na ovaj naš meni u okviru emisije? Kad sam ja dobio sina, prvu strofu sam napisao dok mi je bila supruga trudna, prvu strofu. Ne kažem, budala, čekaj, nemoj da se žuriš. Kad sam dobio sina, onda sam napisao drugu strofu. Znači, sam sam tekst pisao ove pjesme i sam sam komponirao. Radio sam sa mog prijatelja Vasiljevskija, Mlađana, i mislim, to mi je moja najdraža pjesma. Druga pjesma, dok sam bio u Sarajevu, sam par puta to rekao, vidim preko puta neke cure tamo, ovaj momak hoće onu djevojku, ali ne smije da mu se približava, razlog, pošto on nema para, momak, znaš, kaže, ja kad mu kažem, pa vidi, kaže, ne, ja nemam, kaže, para, ona kaže, hoće, nemam auto, nema ništa, kaže. I tu me ne pukuje ideja da pišem pjesmu Pare. I znači, te dvije pjesme imaju svoju biografiju na neki način, ali ovo što se tiče sina, to mi je najdraža pjesma, naravno, kao svakome. Tako i treba i verujem da ćeš svim očevima prirediti nešto što je zaista muzički spektakl i zato ajmo da uživamo jer naša televizija, ova emisija poznata je po redu dobre priče, ali svakako i po redu kvalitetne pesme. Pa ajmo onda da zapevamo i svi zajedno da uživamo uz našeg Black Danija. Još jednu turu, noćas častim samo ja. Razlog imam, hvala Bogu, dobio sam sina. Još jednu turu, noćas častim samo ja. Razlog imam, hvala Bogu, dobio sam sina. Pustite me drugovi, hoću da se napijem. Pustite me drugovi, hoću da se napijem. I svake čaše koju pijem, hoću da je razbijem. I svake čaše koju pijem, hoću da je razbijem.
toči, a muzika nek svira. Razlog imam, hvala Bogu, dobio sam sina. Konobaru vino toči, a muzika nek svira. Razlog imam, hvala Bogu, dobio sam sina. Pustite me drugovi, hoću da se napijem. Pustite me drugovi, hoću da se napijem. I svake čaše koju pijem, hoću da je razbijem. I svake čaše koju pijem, hoću da je razbijem. Da se napijem, pustite me drugovi, hoću da se napijem. I svake čaše koju pijem, hoću da je razbijem. I svake čaše koju pijem, hoću da je razbijem. Ja sam se naježio, dragi moji gledalci. Svako ko ima dete, a posebno ko ima sina, a evo ja imam 2 sina, ovo je nešto što prosto ulazi u najdublje pore koža, ako mogu tako da kažem. I čerke su slatke. Naravno. Ali ovo je sada pesma koja je namenska i prosto sada pričamo, ali ne treba praviti razliku kada su deca u pitanju. Što se kaže, što bi naši rekli ljudi, boli te kada posećaš i ovaj, i svaki prst boli isto. Moje princese, ne dam nikome. To. Dobro, Deni, s tobom mogu da pričam 3 sata, ali prosto moramo da ispoštujemo i naše druge goste. Pa, ajde da kažemo ovako, kada je u pitanju top televizija, a kada je u pitanju top sound, konkretno, koji su planovi, dakle, za neki naredni period? Ja imam velike planove, a to ima neke emisije koje ću tek da počnem da rade, a na drugu stranu, ali samo sve najbolje. Mislim, kod mene ja ne volim nekako, neću nikoga da... Nešto površinski, je li tako? Ne. Nego, neka sredina, kako smo mi... Kako smo postavili standarde, tako će biti. I tako će biti emisije. Imam dosta emisije, malo pre sam to rekao neke, Da, tako je. Ali bolje nek vide posle, pa da se uvjeruju šta Deni može i šta Deni donese. I ono što je izazvalo mnogo pozitivnih komentara, a to su emisije koje smo imali prilike, koje ćemo imati prilike da vidimo i u okviru novogodišnjeg programa, a to su dečije emisije. Otkud to, Deni? Pa, meni je bilo već želje prošle godine to da snimim. Dobro. I onda došla naravno Aleksandra kod nas. Da. Ona je moja desna ruka, kažemo i leva ruka, bez nje ne mogu zaista da funkcionišem. Hvala Bogu, imam veoma dobar tim sada, kao što imamo Vanju, Aleksandru, tebe i drugu Aleksandru, mislim, voditeljku i Vladu, naravno, i tako dalje, svi ovi momci što su ovdje. I kaže Aleksandra, pa ja radim sa djecom. Djecu koji imaju posebno potrebe, kako se kaže. Tako je, da. Djeca sa posebnim potrebama ili invaliditetom. I kaže, ja znam još neke plave školjke, ovo, kažem, pa njoj, pa odmah, znaš, odmah. Nema čekanja. Nema, odmah, kažem, krenemo to. Ja ove godine sam radio samo sa djecom. Cijeli dan smo snimali. Bio neki Peđulina, neko Peđulino, poznati, tako da. Bio tu i Deda Mraz. Deda Mraz, pa to je djeca, mislim, taj radost koji sam vidio njih. Ali to je ona istena, neiskvarena radost. Ja sam 2 puta pobjeg kod scene. Emocije, da. Evo i sad vidim, tačno. Preneo si, a verujem će te gledalci imati prilike da vide kako je. Taj radost nisam mogu da nekako da zaboravim. Ja sam namjerno iz Švajcarske donio i paketiće, ja sam i Aleksandra Grdinić. Da. Smo pakovali cijeli dan one paketiće, vidit ćete. I taj radost ne mogu da zaboravim. Kako su djece bili sretni. I onda taj hor koji je došao ovdje, to
to je bilo ludo. Znači, preporuka svim našim prijateljima, od 5 do 9 za novu godinu. A bit će i repriza ako ne budemo stigli sve ovo. Znači, ja sam sa njima radio to i toliko sam pun sebe, toliko mi srce puno, to je ludo. I svi drugi su snimali nešto ovo, nema ništa protiv. Ali ja sam htio da pokazujem i da kažem što smo mi. I to ćete vidite s tom djecom. Svaka čast, Deni. Nastavljamo svi zajedno, idemo u nove pobede, a nekako uz zdravlje, uz sreću, potrebne su i te pare, je li tako? Ali meni se čini da su ljudi zaboravili ti djece. A njima je najviše potrebno to da njima to nudimo i šta znam ja. Oni su, ne znam. Pošto ne možemo svima ovako direktno da uručimo paketiće, to je nemoguće, ali možemo pare kroz pesmu, je li tako? Pa dobro, ako se slažeš. Njima jedan bombončić je dosta, oni su ti ishrani, ili te volite. Ali jedan tvoj hit je zaista ovako postao aktualan. Ma to su i za stare i za mlade. Pa da ovako za sam kraj. Ne možeš nigdje. Za sam kraj ovog našeg razgovora da im putem pesme pošaljemo novce, pa nadam se da će biti sreće da svi budu srećni i zadovoljni, je li tako? Pare, i se pare. Dakle, kao što rekao na samom početku, harizmatičan, veseo, nasmejan, dobar organizator, čovek koji radi preko 24 časa. Imali ste prilike da upoznate ne samo danas, nego i ranije, ali i konkretno i u ovom razgovoru. Sve te njegove vrline i karakterne osobine, baš i naš Black Danny ulepšao nam je ovo veče, a radit će to zajedno sa nama i u nastavku i u narednim, da kažemo, mesecima, a boga mi godinama. To su veliki planovi kada je u pitanju Top televizija. Meni je drago, kada smo malo pričali o deci, da je naša draga koleginica Aleksandra donela na svet jednog divnog dečaka, da je živ i zdrav. Naša voditeljka. Tako je. Imamo dvije Aleksandre. Da, ne bude zabune. Naša voditeljka, koleginica moja Aleksandra, donela divnog dečaka i evo, uskoro ćete imati prilike da je ponovo vidite u emisiji Samo za vas. Vratila se još lepša, slađa i bolja i želimo još mnogo tako lepih trenutaka kada su deca u pitanju. A za sada, eto, kao što rekao malo pre, uživajte uz Denija, a on će da vam pošalje pare. I se pare. Tako je. Deni, puno ti hvala na razgovoru, idemo dalje u nove pobede. A sada, Deni, Black Danny i pare. Koga briga druže, što si dobre duše, kada nemaš pare, snovi ti se ruše. Koga briga druže, što si dobre duše, kada nemaš pare, snovi ti se ruše. Pare, i se pare, samo je drugare, jer kada jem pare, svi mi kažu care. Pare, puste pare daj nam Bože, jer bez para danas ništa se ne može. Koga briga druže, odakle dolaziš, ako imaš pare, uvek ti prolaziš. Koga briga druže, odakle dolaziš, ako imaš pare, uvek ti prolaziš. Pare, i se pare, samo je drugare, jer kada jem pare, svi mi kažu care. Pare, puste pare daj nam Bože, jer bez para danas ništa se ne može.
mi se pare za moje drugare, jer kada jem pare, svi mi kažu care. Pare, pare, puste pare, pare daj nam Bože, jer bez para danas ništa se ne može. Pare, pare,